Zašto ja sve ovo govorim? Zato što je danas, kada je svet de facto podeljen, kad su de facto Europska unija i Amerika u ratu sa Rusijom, odluka da nisi za članstvo u Europskoj uniji, odluka za izolaciju Srbije. A izolovana Srbija, kao jedina evropska zemlja koja nije u Europskoj uniji ili ne želi da bude u Europskoj uniji, ili se njeni građani kao Britanci ne kaju što su izašli iz Europske unije, nema nikakvu mogućnost da napreduje i da se u njoj bolje živi. 27 je unutra, 6 hoće da uđe, jedni se kao što su izašli, ima jedni koji nisu unutra, a koji sad po procentima ne žele da uđu i ti jedni su gled Srbija i koji kažu ovih tamo 27 plus 6, 33, Britanci 34, oni su nemaju pojma, oni su budale, mi smo najpametniji, bolje da ne ulazi. Pazi. To je, na kraju krajeva, legitiman stav koji možda imate, bez obzira na argument. Ali ste mogli da imate pre 5 godina, dok nije počeo rat. Jer ovo pitanje nije bilo podjednako važno i značajno pre 5 godina kao i danas. Tada se moglo pričati o više stubova spoljne politike, pokušavati se da svima formalno bude podjednako dobro. Danas to više nije moguće, su ljudi međusobno u ratu. Ne možete svima budete dobri ako oni rade. Već 13 godina, što kampanjom, što retorikom, Vučić pravi da Srbija ima realno bolje odnose sa Rusijom i Kinom nego sa Europskom unijom i Amerikom. Ruse i Kineze nazivaš i prijateljima, spasavaju stalno, pomažu oni sve, a ovi drugi hoće samo da nas ruše, da nam uzmu delove teritorije, šta već on sve nabraja. Ta njegova antievropska politika je i dovela do pada podrške ideji članstva u Europskoj uniji sa 67% koliko je bilo 2012. na samo 33% koliko pokazuju istraživanja Europske unije, a ne neka moja ili SSP istraživanja. I sada smo tu gde jesmo, pred izborom. Odlaganje izbora je jednako negativnom odgovoru na pitanje da li hoće Europsku uniju ili nećemo. Znate zašto? Jer nas niko neće čekati. Ako im kažete sačekajte nekoliko godina pa ćemo vas obavestiti, oni kažu zdravom. Čekanje Srbiju zaista pretvara crnu rupu na tepihu Evrope kako je to obećavao Tomislav Nikolić i toga svi treba budu svesni.